Pejat ćemo. Čekaj, odakle da ovo izlači. Iz doktorina. Hvala ti, Joco. Sad ja pričam. Joco. Šta radimo s tim? Kako peva, je li dobar? Pa da ne. Evo ništa, bez uvrede. Znaš kako sam haljinu spremio? Čekaj. Sad publiko, ekskluzivan snimak. Novak je, te fore tvoje volim da pleša, ne volim. Sad ćete vidjeti snimak koji, možda ne znam koliko si imao godina. Da vidimo. Tad si već počeo da plešeš. Stvarno? Da. Ajde da vidim, zamolit ću reći. Čekaj, Ja. Jimmy Barka nauči. Šta je ovo, ajde, a? 94. pre 40 godina. Neobjašnjivo. Ja mislim da Imao si slika sam. fazano malo kao, a? Pa imao sam, to su bile doba 90. godina, tad je onako rock'n'roll bio u modi. Vjerojatno sam pokazao svoje sposobnosti.